Petar Mošić dobitnik je nagrade Momo Kapor koja se dodeljuje 10. put na 10-godišnjicu njegove smrti. Dobitnik nagrade i potpredsjednica zadužbine Momo Kapor, Ljiljana Kapor, su ovoga jutra moji gosti. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što ste tu. Dakle, žiri konstatuje da se vaša dela oslanjaju na stare majstore. Čestitke. Hvala puno. I kakav je osjećaj? Pa fantastičan. Kada mi je Ljiljana Kapor javila pre dve i po nedelje da sam dobitnik, prvo sam bio šokiran jer zaista se nisam nadao toj nagradi. Apsolutno. Ni najmanje. A onda zaista sam bio i počastvovan kada sam u stvari i video koji su prethodni dobitnici u zadnjih 10 godina koliko se već dodelio ova nagrada. I u suštini sam najmlađi dobitnik s obzirom da sam tek 17 godina u stvari prisutan u umetničkoj sceni i po toj nekoj kategoriji pripadam tim mlađim umetnicima. Pa dobro, i to treba sve da se uzme u obzir, apsolutno. Ali evo, mi se družimo već godinama unazad i nekako mi se čini da svake godine imamo tu dilemu da li je težak zadatak žirija, kakva je konkurencija. Šta je to što na 10-godišnjicu možete da napravite kao jedan zaključak svega onoga što se dešavalo? Počeli ste, niko tu nije bio siguran da će to prerasti u jednu veliku nagradu koja će ovako veseliti velike umetnike. Sigurno da. Kad smo počeli, uopšte nismo imali nikakvu nameru. Jednostavno, hteli smo da ta nagrada postane onako jedna značajna nagrada i da će svako sa radošću primati. S obzirom da se dodeljuje i za slikarstvo i za likovnu umetnost, nekako su dobijali već značajni ljudi. A s obzirom da je ovo 10. po redu, jubilarna, da tako kažem, hteli smo da napravimo nešto što je neobično, odnosno da to bude od ove godine prva nagrada koja će se u buduće dodivati mladim umetnicima. Jer zaista smo svedoci da, nažalost, već nekoliko godina unazad su pokrovitelji, da ih nazovem sponzori tih nagrada koje se dodeljuju mladim umetnicima, izostali i ja mislim da je ove godine ovo jedina nagrada za mlade umetnike koja se dodeljuje i ja stvarno moram da se zahvalim čak i pokrovitelju, generalnom sponzoru, tako mada ja ne volim taj naziv generalni sponzor, ali to je Pošta Srbije koja je prepoznala tu važnost da se prepoznaju mladi umetnici kojima je zaista jako bitno, nadam se, i po značaju, a i finansijski. Pa kako ne, ali šta mislite i uopšte kako objašnjavate? Toliko polažemo u umetnost u priči. Dakle, stalno pričamo o tome da treba da se podstiče, da bi trebalo i u konvencionalnim medijima da se priča više o tome. A onda kada treba da se u to ulaže, jer ne može to da dođe samo od sebe, nigde nikog nema. Retki, tek po neko se pojavi. Kako? Zašto? Je li to neki opšti trend ovakvog društva, kapitalizma u svetu ili je to samo kod nas tako? Ja mislim da je to opšti trend. Da u suštini morate vi da budete ili neko da bude ko će da podstiče i da priča o tome i da se trudi da se i na taj način mladi umetnici, a naročito mladi umetnici, mislim, biti umetnik u svakoj zemlji je jako teško i živeti od umetnosti je jako teško. I stvarno to mnogi doživljavaju kao hobi, zato što ne postoji mogućnost da im to bude primarni posao. A kakav je to umetnik koji se bavi umetnošću iz hobija? Da, ako nema sa neke druge strane da bude kritičar pa ili da piše za novine, kritike i tako dalje, ali neko ko živi od svog slikarstva, pošto govorimo o Petru Mošiću i o toj nagradi, mislim da je jako važno da postoje i ljudi i organizacije i fondacije koje se na ovaj način brinu, jer mislim da je jako važno
a i sama sam živela pored umetnika i znam koliko je to važno. Jer oni ipak moraju da kupe i platno i štafela i boje i četkice i to se troši. Znači, to je ta jedna strana. A sa druge strane, opet moraju negde da budu prepoznati, da ih neko negde vidi da bi mogli da krajnji i prodaju to pa što dobro, delo što toga to, žive. Pa tako je, to jeste sigurno, krajnji cilj. Da. Da ne budu kao impresioni da postanu slavni posle, posle smrti. Smrti. Pa jeste. Da. Ali, dakle, analizirajući taj vaš rad, kako kažu, teme slika su često deca koji imaju neke psihičke probleme. Zašto? Da. Pa, to pripada nekom ovom možda ranijem ciklusu kada sam se bavio u stvari tim fenomenom odrastanja, socijalizacije u savremenom društvu i kroz svoj doktorski rad, a ujedno i kroz slike, odnosno slike i crteže. I pokušavao sam nekako da balansiram, da ne postanem suviše brutalan i možda provokativan, jer to u stvari nije bio cilj u stvari da budem na taj način prepoznat sa tom tematikom, ali opet kroz takve neke radove sam pokušao da krenem pažnju javnosti na tu problematiku odrastanja, pogotovo u sadašnjem društvu. A na šta sada skrećete pažnju? Sada se bavim konkretnije tim nekim odnosom između čoveka i prirode, što je možda neka i aktuelna tema ove godine. I trebao sam u septembru da imam samostalnu izložbu, izložbu sa kojom bih krenuo, da kažem, u neku vrstu prezentacije te nove tematike, međutim, to je sve prolongirano za neka bolja vremena. Onako. Da, pa život nam se prolongirao za neka bolja vremena, nažalost. Mnogo vam hvala na gostovanju i puno uspeha vam hvala želim i hvala vam što ste došli hvala ovoga jutra.